Pirotsko jedinstvo igra odlično na početku ovog prvenstva. Posle trijumfa na gostovanjem u Soko Banji i Beloj Palanci, Novomalci su protiv starog rivala Lužnici iz Babušnice ostvarili prvu pobedu na domaćem terenu. Rezultat 3-1. Kapitalnu prednost jedinstvo je steklo u prvom poluvremenu. U 20. minutu šut Ivkovića, lopta je zakačila nekog od protivničkih igrača i završila u mreži. Samo 7 minuta kasnije Milošević iskoristio asistenciju Đorđevića i povisio na 2-0. Sve do 60. minuta jedinstvo je bilo bolje, stvaralo prilike, ali domaći igrači nisu umeli da prelome utakmicu u svoju korist. Tim iz Babušnice to iskoristio i preuzeo inicijativu. U finišu utakmice Lužnica je bila bolja, ali nekoliko povoljnih prilika nisu iskoristili ni gosti. Ipak, za napadačku igru nagrađeni su 87. minutu. Strelac Andrejević. U trenutku kada su se navijači jedinstva uplašili da predstoji neizvesna završnica, najbolji pojedinac na utakmici Milošević svojim drugim golom, a šestim u sezoni, doneo je pobedu jedinstvu 3-1. Pa bila ovo jako teška utakmica za nas, pre svega bio jako težak teren, imalo napornije za igru, ali mislim da smo dobro odigrali, pogotovo u prvom poluvremenu. Mi smo postigli već dva gola i posle bilo malo lakše, iako smo pali u drugom poluvremenu, ali sva sreća, završili smo kako treba. U sjajnoj si formi 6 golova do sada. Pa, nadamo se da će biti još toliko. Imajući u vidu težak teren zbog kiše koja je padala sve vreme, treneri dva tima zadovoljni su prikazanim fudbalom. Za ekipe koje dugo godine imaju neki svoj rivalitet i ovo, znači, slažem se da je jedinstvo u prvom poluvremenu bilo uspešnije, da tako kažem. U drugom poluvremenu smo mi bili ti koji smo pritisli i ovo. Mogao je rezultat da bude i drugačiji, mislim u tom delu mogu da žalim za time, ali u suštini kad ne iskoriste svoje šanse, znači kazna stigne na druge strane. Pa dobro, još jedna teška utakmica za nas, samo da znate da smo mi pred vama imali tešku utakmicu u Beloj Palanci. Ovo nisu profesionalni igrači, evo igrali smo nedelja, sreda, pa opet igramo nedelja. Mislim da je zaslužena pobjeda. I to je čista, po nijednog trenutka nisam strepio za rezultat. Posle treće pobede u sezoni, fudbaleri jedinstva su na petom mestu sa 10 osvojenih bodova. Priliku da poprave bodovni saldo imaće već u nedelju, kada u Pirotu dočekuju Fenjeraša ekipu Sloge iz Kobišnice. Meč počinju 12 sati i 30 minuta. Lužnicu u subotu gostuje u Bogovini ekipi BSK-a.